Za porodicu Jovanović iz strogog centra Beograda pre nekoliko godina otpočelo je novo životno i poslovno poglavlje. Kako i zašto? Tako što su rešili da sve što imaju stave u kofere i presele se u Smederevo, poslednju prestonicu srpske srednjovekovne države, vođeni jasnom idejom da na porodičnoj recepturi izgrade brend o kome će se nedaleko pričati. I po svemu sudeći, uspeli su u tome. Ovo je tradicija proizvodnja ovih sireva koja datira možda unazad od 150 do 200 godina unazad, a to su neke recepture moje majke, moje bake i koje je prenešeno, da su oni nekada radili za svoje potrebe, za svoje domaćinstvo. Od ovčijeg mleka, od kravljeg mleka, znači, ali većinom od ovčijeg mleka su radili, jer se zna da mleka ovčijeg nema stalno preko cele godine, nego u određenim periodima. Samo smo mi to pretočili posle u današnje vreme, gde smo ga malo modernizovali što se tiče opreme i usavršili smo ga malo. Danas se u ovoj porodičnoj sirani isključivo koristi kravlje mleko, iako je to teško zaključiti na prvi zalog i zbog jačine ukusa, ističe gospodin Zvonko. Snažan i pre svega jedinstven sir u našoj zemlji postao je remek delo Jovanovića i proizvod o kome se govori toliko glasno i puno da ga smatraju dostojnim carske trpeze. Za kilogram ovog sira treba od 15 do 20 litara mleka. Zrenje ovih sireva traje do 24 meseci, gde onda on dobija tu svoju ples ili koja ga čuva, koja mu daje taj pikantan ukus i jačinu. To je, znači, do 24 meseca on sazre u ovoj komori. Kada se vide, ovi siri ovako malo ne izgledaju, na oku ne izgledaju mnogo lepo. Ali, ovaj sir je bezbedan, jer je sazrevao godinu dana. U njemu nema mikroorganizma, nema bakterija, nema ništa. Sve je suva materija. U ovom siru ima negde 75% do 80% suve materije. Najveći deo proizvodnog procesa obavlja se ručno, ističe naš domaćin. I u prvih 6 meseci, kada se sir pravi, redovno okreće, čisti, obilazi, ima najviše fizičkog posla. A nakon toga se pusti da u miru vreme odradi svoje. I dok sir dobije na vrednosti i bogatstvu ukusa, kreativni zanos je na vrhuncu, jer se razmišlja kako da se proizvod dodatno oplemeni. Mi pravimo klasik varijantu, a kasnije, u toku sazrevanja, mi pravimo još sireve sa raznim dodacima, što je, recimo, žalfija, lavanda, ruzmarin, anis, sir u vinu, onda sa tartufima. To su neke male količine, samo po potrebi i po nekoj narudžbini. Ovo je sir koji ne može da se pokvari. On zvanično nema rok trajanja. Kada me pita koliko je rok trajanja, ja uvek kažem dok se ne pojede. Može da bude i 2 dana, može da bude i 3 godine, i 5. Iako su za izuzetno kratko vreme uradili mnogo, napravili proizvod koji je osvojio srca kupaca i dokazao da Srbija može i mora da iskoči iz ustaljenog šablona proizvodnje belih sireva, na ruku im ne idu aktuelni pravilnici. Šta više, oni značajno usporavaju dalji napredak. Država ne prepoznaje ovakve male proizvođače, znači ove specifične proizvođače koji prave ovakav sir. Oni prepoznaju velike gigante, prepoznaju neke druge vrste sireva i mi se onda tu saprićemo, znači tu nam nastaje problem oko dokazivanja kako se ovo pravi, kako se skladišti, kako i, znači, mi ne možemo da se uklopimo, kao i veliki giganti, ne možemo da se uklopimo u priču. Da, poštovati bezbednost hrane, poštovati proces proizvodnje, da. Ali tu neki drugi parametri koji traže od nas da mi ispoštujemo, mi ne možemo da se uklopimo nikako. Mi smo imali prošle godine poručeno, za Crnu Goru smo trebali da isporučimo celu ovu količinu za letnju sezonu, gde nismo uspeli da dobijemo izvozni broj. Onda smo prošle godine imali poručbinu za Kuvajt. Trebali smo za početak da pošaljemo jednu paletu. Opet nismo mogli zbog te procedure, znači administrativne procedure i tih zakona, gde mi ne možemo baš tako da se uklopimo kao veliki giganti.
Interesovanje u inostranstvu za ovim srpskim sirom je bilo toliko da su Jovanovići dobili ponudu da se kolektivno presele u Indiju i prenesu proizvodnju. Iako je ponuda bila slatka, odlučili su ipak da je odbiju, jer ne zaboravljaju šta je bila početna biznis ideja i zbog čega su pre nekoliko godina promenili svoj život iz korena. Što se tiče same sirane, moja zamisao je bila da, pošto imam tri sina i čerku, čerka mi je udata, normalno tu dolazi i zet u kompletu, a sinovi kad se budu oženili, onda će doći i snaje u kompletu. I moja zamisao je bila da njima obezbedim neku bolju budućnost za sutra. Moje vreme neko već možda i prošlo što se tiče te proizvodnje, ali njima da ta deca ne odlaze preko, da ne odlaze, da ne odu trbuhom za kruhom, da odlaze, da napuštaju Srbiju, neka ostanu ovde, neka rade i od svog poštenog rada neka žive. Upravo to im od srca želimo i verujemo da se trud i rad uvek isplate, kad tad. A umeđu vremenu, vi ste na redu. Prema preporuci gospodina Zvonka, uparite carski sir sa nekim belim dezertnim vinom i utonite u potpunu gastronomsku nirvanu.